da pričam. Šta želiš od mene? Šta opet isto pitanje, 7 mjeseci poslije, šta ću da isto pitanje? Šta ja predstavljam tebi? Šta hoćeš od mene? Od tebe neću ništa, od tebe ne tražim ništa. Ti si meni, znaš šta si imam, šta ti pričam dalje? Jel mogu ja da te pitam kao čovjeka da mi ti odgovoriš normalno, evo, jednom za 7 mjeseci? Jednom za 7 mjeseci? Da, evo, za 7 mjeseci. Jednom za 7 mjeseci normalno se odgovori. Evo, pitam te kao čovjek, evo, pitam te. Pitam te kao čovjek, normalno te pitam. Šta hoćeš ti od ovog čovjeka? Ništa, ali ne želim da se predstavlja kako on sad navodi. Mi oni šta su ispali pre meni bezdušno, ali tako neću dozvolim. Ja sve kao, ajde, neću da mu odgovaram, neću da ga provlačim po anketam, neću ovo, neću ono. On će kao da se smije kao, oni su mene, oni su bezdušni. Ne želim prosto, neću da mu dozvolim da to tako radi, jer je bio neispravan 6, 7, 8, 9 mjeseci dok je bio u vezi sa mnom. Dobro, to je sve što pričaš i okej, ja znam priču, znam sve. I neću da to, ne zanima me. U redu. Moja greška, to meni niko nije ni suflirao ni ništa, nego moja greška što sam ja skakao, nemoj pogrešno shvatiš, ti ćeš sada da pogrešno shvatiš, ja znam šta pričam. Ja sam skakao tu kad ste pričali jer znam šta si mi pričala i šta vam priča. Ja sam pričao da nisi bila zadovoljna ono što mi pričaš, da nisi najgora i da ne ispadneš ti najgora, ne misli ljudi da si najgora. Moja greška što se tu meša. A ti na to moje svaki put me sasečeš. Jer ne treba ti da pričaš tamo. Okej, u redu, ali trebala si onda da mi kažeš. Ajde, nemoj ovako sa strane, ajde, nemoj ti, pusti ti, nemoj ništa više da pričaš. Koliko puta sam ti rekao, nemoj ti da pričaš, nemoj ti, nemoj ti, nemoj ti, nemoj ti. Ako je on ovakav prema meni, ko priča se okej, ja pričam se okej. Ako nije, ja ću da pričam. Ja sebi to 100 puta rekao, nemoj da pričaš. Rekao sam ti u startu si stvarno sve, a samo ti pričam normalno. I on je u startu fino priča. Ali pričala si tako, bukvalno si djelovala kao da hoćeš da se miriš. Ne. Čekaj, ali to okej, kažem kako je djelovalo, samo da završi. Da ćeš da se miriš, da podilaziš, da ovo ono. I ti kao, ti nisi ništa rekla i apsolutno svi misle da si ti sprdala čovjeka, da si sprdala i da si otišao, eto, tek tako te bola kurac i tako si sliku stvorila. Kad si počela poslije da pričaš, ok, počela si pričaš. Ti i sa strane i ovom i onom i drugarici i kome god pričaš šta pričaš. Ok, moja greška što ja tu da bi dao do znanja ljudima i apsolutno ja nemam ništa s njim. To vi trebate da rešite u redu. Ti si meni pričala. Ok, ja sam ti rekao nema priča s njim, ali ti si meni 50 puta rekla ti nemaš šta da pričaš, ti onda ćeš pričati tu. Ok, da. Ok, to si ti meni pričala, je li tako? Da. Ok, ja ubeđujem ljude i ubeđujem sve, ona mene voli, brate, i ja sam siguran, ona ne želi s njim da priča, da li ja rekao ili ne, Mijona kao Mijona je takva, ona će da uradi šta ona hoće, je li tako? Samo ne, ja bih pričala sa njim kad je ušao, da je bila drugačija situacija. To si rekla. Mislim da te zove. Ne. Češ li? Gle, to si pričala. Ok, to si rekla. Da nije bilo tebe, da, pričala bi s njim. Pričala. To si rekla, sad nema više šta da se priča i to si 50 puta meni ponovila, je li tako? Dobro. Da. Pričaš sve što pričaš, ok, iz vašeg života, to je vaš. Ok. Da znaš da je neispravno, da je ovo ono, zašto si otišao, okej, hoćeš ljudima daš do znanja, što i treba, to tvoje, okej, niko ti ne suflira ništa. Danas te ja pitam, ja Mići, ovdje stojim sa Mićom i sa Matorom i kažem njima, Mijona neće da priča sa njim, ljudi, ja sam siguran u Mijonu. Ja nemam želji potrebu da pričam. Da, ali samo da ti kažem, ali slušaj me, evo molim. Ali ja nemam tu želji potrebu. Onda te ja pitam, kad sam Mići to govorio, i uđem, jer mene zanima da opet, rekao, možda sam ja mentalno, mene Mića ubeđuje u drugu. Rekao, brate, da li sam ja lud? Ja kažem tebi. Evo, ja te puštam, sad, evo, rekao si, ja ću da te pustim, da pričaš sa njim. Ne, pusti da ti kažem šta sam rekao. Šta ćeš ti... To sam, ovako sam rekao. Mini, jel ti želiš da pričaš, evo, pitan te, rekao, normalno, jel ti želiš da pričaš sa njim? Ti kažeš, nemamo mi više šta da pričamo. Samo ubrze, malo, ne želim prepričam, nisam navodila, nisam ništa, ti sad mnogo ideš, razlažeš, brate. Ti meni na to kažeš... Ne žele, ali... Ne, evo, već ne... Dobro, ajde, šta sam rekao? Brata mi lažiš. Dobro, evo šta sam rekao? Znači, prvo si, ja sam rekla, nemam potrebu. Kaže, dobro, evo, ja sada ti kažem, možeš, evo, nemam ništa, brat joj priča sam. Ja sam rekla, ne želim, ali u slučaju kad bi ti rekao slobodno pričaj, da me on nešto pita, ja bih njemu odgovorila, a ne bi bilo... Šta mi se obraćalo da se skloni? U tom slučaju bih stupila u komunikaciju. Ali šta to znači onda?
Ali ne, ali da ja imam želju potrebe, sen ja mu obratim, ne. Ne, ali ako ti se obratim... A ti si to sad predstavio. Ne, ti si sad to predstavio, usto tamo. Mogu da kažem. Sačekaj, završaj. Ti si sad to predstavio kao, ona želi tebi da se obrati u novo. Znači, niti ja želim, jesi tebi ono kada ja ne želim. U slučaju, samo hipoteta, kad bi se on meni obratio, a da ti nemaš ništa protiv, da imam komunikaciju, ja bih njemu odgovorila. Ali samo da te pitam, šta to znači odgovorila bi mu? To znači, nije ona, to nije, što kaže, evo Maki kaže, nije govno, nego se pas posrao. Znači, to je bukvalno ono, ne želim komunikaciju, ali komunicirat ću. Ne, nemam potrebu da mu se obratim uopšte. Pa onda, i da raspravim neke stvari. Nema, jako ja nemam potrebu. Da, ali ako tu sam obrati, e, mi ona, što se ispala tako i tako, ti ako odgovoriš, ti pričaš s njim. Okej, ali nemam ja potrebu, kad bi se on meni obratio da ti nemaš ništa obratio, ja bih mu odgovorila i sve bih mu rekla u lice sve što sam mu rekla, da vidim kako će da me nemate šta će mi kaže, na koji način će meni da kaže, pa nije, pa to laže, pa toga se ne sećam. Ja bih ga podsjetila da ne bude da ja izmišljam, i on kao, ma sve laže. Ne, nego bi se iz tog razgovora jednostavno zaključilo, ljudi bi zaključili ko laže, ko ne laže, kako bi on meni odgovarao. Jer on priča čas jedno, čas drugo, čas treće. I od kako sam rekla da više neću da ga štedim, osim ono što je sam rekao, i neke stvari koje ja znam koje niko ne zna o njemu, prosto pričala bi s njim. To bi bila rasprava, više ne bi ono, ljubav, izvini, već što se mi... Rasprava kao rasprava. Da raspravimo lepo što imamo. To će da se pošto... Znači onda, evo, evo pička na terenu, ti nego opet, jednostavno da se, da da se, da se okay. Rasprave neke stvari. Ako on meni priča da se ja pravi, bude da ja sve lažem, da je on povređen, uvređen, ucveden, ne, nije. Apsolutno, i sve tako kao što sam pričala, pa bih mu postavila na to par pitanja, tipa kad bih rekao, ja sam radio to, to i to, ja bih rekla, ne, nisi ti radio to, to i to, nego si ti to i meni rekao, i to i to, je li to normalno, je li to normalno, šta, ja bih na taj način pričala. Evo slušaj, evo ovako ću, ja tebe puštam, ako ti se obrati, obrati mu se. Ali toga nema ništa. Ne, samo me sasluša, evo sasluša me, jer meni je muka, ja ne mogu više da izdržim, ja znam sebe i ne mogu. I to je to. Ja samo tebi kažem, ako ti se obrati to, i ako uđete u tu raspravu i da vi pričate o tome, ne znam šta, ako pričate o tome neke blage stvari, neke lepuškaste stvari, ja ti odmah kažem, nemoj, brate, znači, ja nisam neko ko će da čeka na vezu i na ljubav i na tebe. Ja hoću da znam, moja si, nisi. Ako ti razgovori to vode o ne znam šta, ta neka miranja, mene gledaj. Ja ti kažem, ja nisam mentolčina da prelazim preko tih stvari, ne bi prešao crčiću, neću biti s tobom, neću, crčiću, dušu ću da ispustim, ne bi ti se vratio. Ne bi. Evo, brate, ako ti se obrati, pričaj, ali budeš li cici, mici, to, ti si sa mnom, evo je to završilo. Završila, gledaj, završila za sva vremena. Nikad ne bih prešao preko toga. Kao što se meni ova obratila se, to je kratko bilo, to je ono, morao me kurac. Ja sam rekao, ja sam se razveo, nisam išao, izvini. Zaboravit ću, ali vidi, mene, zaboravit ću, mene, vidi sad, mene, da se mire, mene, da znaš koga zajeba, ne mene zajeba. Nije u početku, dok nije došao i kad, dok je onako bilo sve fino na početku, nije me bolo kurac u smislu, ono, da me ne grize savest, jer sam ja to njemu... Ne razumem to. Ali, to razumem. Od kako je počeo ovako se ponaša, ovo sve što sad radi, apsolutno me zapole. Dobro. Nemam više grižu savesti. Okej, evo. Nemam. Okej, evo. Sad je ovo već bezobrazluk i sad ovo sad polako ide u bezobrazluk, u kao sprdnju, zajebanciju, jer sad pokušava da preokrene ono što je on radio, na to da sam... da sam kao ja tu nešto, da sad ja kao nešto tu pokušam kao da operem sebe, tebe, da ne znam, da smo mi bezdušni zbog onoga što smo mu uradili, la la la. Ja mu nisam ništa uradio, ja ga ne poznajem. Pa naveo nas je. Boli me kurac, ja neću ne voditi. Ja sad razmišljam, ja ako njega ne navedem, ispada, ćutim, okej, podržavam šta priča. Ako navedem, bit će kao, ja sad tu, jer on meni je njega kao tu pokušam nešto da mu dam, ne znam šta da radi, ja bih sad, na primjer, njega navela. U ovoj situaciji. Evo, navela bi jer on mene navela. Dobro, evo samo tebi da kažem. Desi se situacija, hipotetički, što ti kažeš, ta usrana, odvratna reč, ko je izmislio jeben ga usta, ko je izmislio taj koji je zapisio reči u rečnik, to hipotetički, znači mrzim tu reč. Kako se zove, on tebi kaže, pa to znaš, pa nije, pa nisi pravo, pa početi podilazi, pa početi se pravo. Možda je ovo njegovo da te privuče, da ti pričaš sa njim i da te pridobi. Šta bi radila?
kako misliš nisam upravo? Da počne da ti se izvinjava, da ti podilazi, da ne znam šta, šta bi radilo u tom slučaju? To bi meni bio ogroman plus jer napokon prizno i čista sam, mene zabolu uvo. Rekao bih hvala, lepo sad si bio iskren, sad si rekao sve kako sam pričao, to sve, šta ima, šta da mi podilazi, šta ima da mi priča, ali on će da, on neće da kaže istinu, on će da laže, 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 ili će vremenom ljudi da skontaju na mojim izlaganjima i to, dalje pričam jednu priču, on čas priča jednu drugu, treće, skontat će. Evo, a znaš šta, šta je kod mene, na primjer? Evo ti, sada. Sad je ovo meni bilo odvrtno što si ti ustao i rekao kao, ona pitala se, ne brate, mene, ja sad tek nemam potrebu, pre trebalo da pričam s njim, da priđem i to možda na početku, sad nemam potrebu, ovo je klasičan bezobrazluk, ovo je okretanje priče, totalno, totalno okreće priču, priča neke nebuloze. Evo ja da ti kažem gde se ti i ja, na primjer, razlikujem, gde se ti i ja razlikujem, o meni. Može da priča svaka bivša sve najgore i da me blati i da laže i da maže i da ne laže i da šta god rade, šta god. A ti ne zoveš da priča s tebe neko se najgori, ti onda kažeš ne, ja sam najgori, ja sam to i to radi, ja sam to i to. Ja prema tebi nisam najgori. Ali kažem ti, ti kad ti tako ne kaže, ti si bio loš, ti naravno da si povređen u smislu, ne nisam bio takav, ja sam radio to, to i to, ti si bil takav, tako i ja. Ja tvrdim odgovorno, osobe sa kojima sam bio pre tebe, sve do vrsti. Negde sam ja zastro, negde su one zastro. Nebitno je. Neka svi pričaju, ja sam, boli me kurac, jer su ti odnosi završeni, ti odnosi me ne zanimaju. Gledaj, dok sam živ, nijedna bivša u mom životu, ako ti kažem nijedna bivša, nije deo mog života nikad više. Piše. Znači, daj malo te, a ne. Nijedna bivša, i to je završeno. Ja imam fokus, Lijana, na tebi. I mene zabole kurčina. Šta ko priča? Zabole me. Nek pričaju da sam manijak, psihopata, ludak. Čekaj, da ti ovde neka bivša da tako priča, neki najisni te bio pustio, ne bi se obraćao kulirom. Nasisao bi kurcem i rekao bi da me ne zanima. Ne možeš ti kad neko... Nasisao bi u naletu kurcem, ja kao, ja sam takav. Najstrašniji gotovo. Više sebi neću da dozvoljam. Nikog više nije što neću da pitam. Ja sa ovim momkom apsolutno više nemam. Šta da govorim, ti ćeš pričati, mene ako voditelj pita nešto za tebe i mene, vezano za nas, šta mi pričamo, šta mi komuniciramo, kako se jedno prema drugom ponašamo, ja ću to pričati. Ako mene pita bilo ko za njega, ja ću reći, izvinite, to je njihova stvar, moja je greška što sam se mešao u te rasprave. I ja stojim pri tome da jeste moja greška, 100%, jer sam ja hteo da objasnim ljudima da nisi najgora, ali to trebaš ti, valjda, da objašnjaš. Moja je greška. Neću da se petljam u to, to me više ne zanima. To vas dvoje trebate da rešavate. Ako imaš potrebu da pričaš i da raspravljaš, pričaj. Ako je cici, mici i ne znam šta, da puštaš mi suze i ne znam šta... Na kakve cici, mici, kakve suze, brate, kad mi se neko smije u faciju priča da ja lažem, a on je sve što ja pričam je istina, što se tih stvari tiče, što sam ja ćutala, jer mi se prvi put desila situacija. Ja tebi kao tebi verujem, ti si moja devojka. A ne vezam što sam tvoja devojka, meni se prvi put desila ta situacija. Ja možda sam imala takvu situaciju, možda bih drugačije postupila prema nekom kome sam to radila. Ovako, sam ovako postupila, jer me grizla savest što sam to uradila. Ja tebe pitam sad. Ali nije me grizla savest što sam to uradila njemu što mi se to uradio. I trebalo je to da mu uradim. Zato što je to sve radio. A s te druge strane, ako je on govno, što bih ja bila govno? I prosto mi grize sve što sam to tako radila. Evo jedna stvar. Evo sad te pitam i neću ti više pitati. Evo i to ti obećavam, nikad te više neću. Nikad više te neću pitati. Nikad. Ko što te pitam milion puta. Non stop. Evo sad te pitam, posljednji put. A ti mene voliš i ti hoćeš sa mnom, brate, da gradiš. Da, ali ja kad vidim ovo tvoje ponašanje, mene odaljavaš od sebe. Boli me kurac, to, ti detalji mi nisu bitni. Da, hoću, ali ti mene odaljavaš jer ti ustaješ za stolom i pričaš, ova devojka meni, brate moj, to je odvratno. Zamisli dođe Vanja i kažem, sestro moja, ti si... Ja nisam njemu rekao, brate moj. Pa kao, brate, slušaj, one meni, ja sam to zbog... Ne znam, ja sam vaš odnos ne mišao, dao sam do znanja da se ja više ne mišao. Ja tebi kažem, ti kažeš, ja tebi. Ti mene odaljavaš, ali ja sam neko ko te voli i ko se ovde bori kao mentol i sve to, demantovala si sve što sam govorio, ok, neću više ništa da govorim. Ja tebe pitam i pitao sam, želiš ti da gradiš dalje sa mnom? Mani me, šta ti meni, šta je tebi, ja te pitam. Ja sam tebi odgovorila, postavljaš isto pitanje na tri načina. Ja sam tebi rekao, ti
Ako imaš potrebu da pričaš, pričaj, ja neću doći tamo, ja ću doći da te probudim i da te ispratim kao što smo se dogovorili i to je sve od mene što se tiče jebene smrdljive izolacije. I to je to. Šta ćeš ti da radiš, kako ćeš, na tebi je apsolutno. Ja sam ti rekao, ja znam od čega ne bih prešao, a ako imaš potrebu da raspravljaš, raspravi. Ja nemam rekao potrebu. Ti, evo ti, što se kaže, ne, ono, ne mešam se. Odrešene ruke, ne zanima. Eto. To je to. I stojim pri tome i tako će biti. Ja nemam potrebu, ali neću da... A da ću te svaki put pitati, jer ne mogu da izdržim... Ne, nema šta da me pitaš, ja ću reći svaki put, bez da me ti pitaš šta je bilo i dalje... Znaš, ali vidi. I odmah da ti kažem, ja nisam lik koji će da sedi, leži tamo i da razmišljam i ti da pričaš svaki dan s njim po ceo dan, da vi raspravljate, meni, ja to ne mogu da izdržim. Ja na, pa što ima pričan svaki dan? Ako se jednom ispričaš, ispričala se, da vi razglabate teme svaki dan, da dolazite do novih detalja, zašto, šta, kako, mene apsolutno zabole kurac za vezu, crčiću, ali neću. Prvo od izolacije pitanje šta je kako, šta će biti. Jel me slušaš? Da, kažem. Ne slušaš me. Stiskaš zubi, ne. Znači, pitanje je da li ću ići u izolaciju, prvo stvar. Druga stvar. Sad ili... Druga stvar. Neće doći do razgovora. Ma šta god, ja sam ti... Ali, ukoliko nešto, ko to nešto neće doći ništa fino, ako nešto, ali ja 99% poznavajući sebe i njega, neće doći do bilo kakvog razgovora. Ukoliko dođe, neće uopšte biti fin razgovor, jer ono, meni uopšte ovim ponašanjem svojim posljednjih dana ne daje za pravo da ja budem fina prema njemu, jer je jako bezobrazan, jako manipuliše situacijom. On je meni samo pričao, ja imam moć ubeđivanja, ovo i ono, svaka mu čast ima moć ubeđivanja, ali nije sve tako kao što priča. Znači, on je kao prevaren, ovo ono, sad kao ja sam ispala bezdušna prema njemu, bla, bla, bla. On ovdje dolazi, sprda se, smeje se, zajebao se, ja sam kao mnogo bezdušna ispala prema njemu. Da, ja tebi ne branim drugarice i pričaj, ako imaš potrebu tako da pričaš i da se izjedaš i da pričaš svojom priče sa drugaricom. Imaš Aneli, imaš Mariju, imaš brate Žanu, imaš... Sad ovdje ispada da sam ja bezdušna i prema njemu i prema tebi. Vidi, ja kad pokušavam da budem donekle fair i korektna dok sam pokušavala, ispadam bezdušna. Zato što pokušam ne budem govno ni prema njemu, prema tebi tek, naravno da ne, ali ja prosto u tim nekim situacijama, kad ti nešto pričaš što ja ne želim, naravno sam govno ni prema tebi, onda se ja posvađam s tobom, ali prosto ti u nekim situacijama, ti evo, umjesto lupam sad da si tu da slušaš šta drugi priča, ti kažeš ja sam uvek tu s tebe, ja sam, šta si uz mene, ovdje 25 ljudi ustalo priča nešto, ti se sklanjaš. Sjeo i tražio ti da izađeš da razgovaramo i da se vratim, brate, tu, ti mi se smeješ u facu. Ne, prvo, za stolom si započeo izašao, onda si otiš u pušionu, pričao tamo sa svima njima, Miljanom, Žanom. Miljana je sama, brate. Držala te za ručicu. Nije me držala za ručicu, uopšte me nije držala za šaku, ovdje me je drkao da, bebena. Da. Miljana, je ljubomora? Sam... Ne, nego, teško ti je pa utek, ali treba tako meni Aleks ili Samir da mi ovako za ručicu. Ne treba, ja sam ja davao ruku, evo izvini što ja... Ali ti si ja dopuštao. Nisam dopuštao, ja ne znam gde sam, devojko. Ja ne znam. A nešto ni ja znam tako situaciji, pa ću dozvoliti da me očigledam. Ajde, evo ti dozvoli, završila sam. I ti si evo sa mnom sad završio što dozvoli. Ako je tako, okay. Evo tako. Ako zbog Miljana je završeno, što me tu pitno, okej, okay, u redu. Pritom, sediš tamo svima njima, ja ulazim u pušionu. Kaže, daj mi cigare, žena ti kaže, daj mi isprati, kao, posle minut ustaješ i odlaziš. Ti da si hteo sa mnom da pričaš. Ja nisam otišao sa ženom, ja sam otišao sam sebe. Nebitno, ali si izašao. Ti da si hteo da pričaš, ti bi pričao. A ne bi došao kao reality učesnik. Prvo, da kažeš, ispuši on, izlaziš i kao, ona ovo, brate. Znači, ti si ispuo govno ponovo prema meni. Ti kažem sad, jesmo pričali o svemu o čemu trebamo da pričamo. Možemo završimo s tom pričom. A ja ću vas upiškim. A ti si ispuo govno prema meni preveliko sad što si tu uradio, veruj mi. Zato što si prvo otišao